Jesi bio tu kada je odlučio i kada je počeo da se bavi formulom? Da. Pa prvo je počeo naravno sa kartingom i to, pa malo ga, ja mislim, nisu svi prihvatili odmah sa tom odlukom. Nekako je čudno, nikog ne znamo da se bavio i da vozi karting, ali onda kad je postalo ozbiljnije i formula i to, razumeli smo ga i podržali, naravno. Šta ste mu vi govorili tada na tim početcima njegovim, jeste ga vi podržavali? Pa na početku ja naravno jesam, a i bila je i neki moji drugarice koji su ga uvek podržavali zato što ga znamo već dugi niz godina. Ali na početku stvarno jeste bilo da su ga deca drugačije gledala zato što su mislili da je on sad podigao glavu, da on sad misli da je bolji od svih nas, ali zapravo on je za jako kratak period uspeo da postigne šta sad radi i stvarno neverovatno i svi mu se dive.